od bednih 7 slova, to je kao Kukuriku petlu, to da kaže Draga, mogao bi svako. Gnela ti u grlu, nešto bi mi rekla, odavno to sluti, ali od te reči suza bi nas pekla, zato i ja ćutim. Jezik lomiš stalno, gutaš neka slova, promašuješ metu, kažeš nije lako, tvoja reč je nova, najteža na svetu. Nabukodonosor na popokate petlu, ona se kaže stvarno nije lako, a ta tvoja reč je Kukuriku petlu, to da kaže Draga, mogao bi svako. Odlazim, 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 odlazim za uvek. Odlazim, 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 odlazim za uvek. Šta bi bilo da smo recimo mlađari, onda lele kuku, ajde ipak probaj, momenat ne kvari, idemo po vuku. Nabukodonosor na popokate petlu, ovo da se kaže stvarno nije lako, a da tvoja reč je Kukuriku petlu, to da kaže Draga, mogao bi svako. Odlazim, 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 odlazim za uvek. Odlazim, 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 odlazim za uvek. Drago mi je što smo u Nišu, zato što je Niš trenutno, ne znam da li ste znali, najmoderniji grad u Srbiji. Ne samo zato što ima odlične pisce, pesnike, slikare, ne samo zato što ima Nišvil. Niš je jedini grad u Srbiji koji je na autobuskoj stanici uveo elektronsku naplatu toaleta, koju zna da koristi oboje ljudi. Kad smo dolazili u Prilo ovde na dešavanje, ja malo popio neki liter vinjaka, pojeo jednu kiflu i nije mi bilo dobro, verovatno zbog te kifle. I jedva sam čekao da stigne Niš Ekspres 4,5 sata iz Beograda. I kako sam stigao, vidim ispred toaleta gde su inače radile moje stare dobre poznanice babasere Dobrijela, Zorica i Maja. Sad je tu